Pa sada, par dana posle završenog takmičenja, mogu samo da kažem da sam presrećna i prezadovoljna što sam uspela da se izborim i da donesem još jednu medalju za tim Srbije i za atletiku. I želela bih samo još da dodam da je ovo bilo zaista jedno neverovatno iskustvo koje ću sigurna sam pamtiti. Da, obarala sam lični rekord dva puta tokom takmičenja. Prvi put to je bilo 180 i emocije su tada podivljale i osjećala sam se bukvalno kao da sam na sedmom nebu. Međutim, tu su bili moj trener i selektor naše reprezentacije koji su na neki način uspeli da me vrate malo u realnost i u kolosek. I njihove reči, to su bile zapravo da se osjećam kao da sam na treningu, kada sam sama na stadionu, da ne obraćam pažnju ni na koga i ni na što oko sebe. To mi je zaista jako pomoglo. Stadion je bio fenomenalan, kao i atmosfera na njemu, a samo takmičenje bilo je neizvesno do samog kraja. Takođe, podrška i publika sa tribina jako mi je značila. Atmosfera u timu Srbija takođe je bila pozitivna, uvek smo tu bili jedne za druge, uvek smo se držali zajedno, bilo to u lošim, dobrim trenucima. Da, naravno da sam upoznala dosta novih ljudi, stekla dosta novih prijateljstava koja će, nadam se, opstati i nastaviti se. I nešto što ću definitivno, naravno pored takmičenja i pored same ceremonije dodele priznanja, pamtiti sa ovog letnjeg EOF-a, definitivno je to druženje, putovanje i slavlje u našem timu posle osvojenih medalja, postignutih rezultata. Što se tiče ove sezone, polako je privodimo kraju, a sledeće se nadam učešću na Evropskom prvenstvu za juniore, na predstojećem letnjem EOF-u i na Balkanskim prvenstvima.